Danas idemo da napravimo jedan veganski burek za sve ljubitelje postne hrane i zdravijeg načina ishrane. Možete da ostanete sami do kraja ovog videa da vidite kako ću da napravim burek sa tofu sirom i pečurkama. Dobrodošli u moj novi video za sve oni koji me prvi put gledaju. Ja se zovem Aleksandra, ovo je Aleksandrina kuhinja i danas ću da vam pokažem kako da napravite postni burek. Ovaj recept će ići jako brzo, znači ne treba puno namirnica, tako da ćete za veoma kratko vreme dobiti doručak ili večeru. Ono što će nam biti potrebno namirnica su sledeće namirnice. Ja pravim ovaj burek kod tofu sira, znači ovdje imam 450 grama tofu sira koji ću da izdrobim sa viljuškom. Znači pored tofu sira bit će nam potrebno jedno 200 grama šampinjona. Ja ovdje imam 4 ovako ovih mladog luka. Vi možete da koristite i obični luk ako nemate mladi luk. Znači, pored ovoga će nam biti potrebno jedno pakovanje kora. Ja koristim hiljadine kore, vi također možete ili hiljadine ili obične bele kore. Biće nam potrebno malo kisele vode, malo ulja, koristim maslinovo, vi možete i obično suncokretovo, i začaj, znači so i biber. I ja ću staviti zbog boje malo kurkume. Vi ne morate, to je sve, znači, zavisi od vas. Pa evo ovako, da bi što pre se ovaj burek spremio, ja ću vam sada objasniti šta ćete da uradite. Znači, prvo ćete sve da isečete luk i pečurke i njih ćete da popražite malo na maslinovom ulju. A također ćete u jednom tanjiru da lepo sa viljuškom izdrobite ovaj tofu sir. Pa evo, znači, uzet ćete ovaj luk, ćete da seckate na neke kružiće i tako sve dok ne budete ovo potrošili i pečurke na uobičajan način kako već sečete. Evo sada kada ste isekli ovako luk, stavit ćete na ringu i u jednom tiganj sa malo ulja da prepražite ovaj luk. Također ste i ovdje isekli ove pečurke, znači ja sam sekla na ovakve, uobičajno kako se seču pečurke, tako da kada budete ovaj luk se malo propržio i dobio onako malo slatkastu boju, dodat ćete i pečurke zajedno da se prodinstaju malo. Kada vam se luk malo prodinstao, znači možete dodati ove pečurke i nastavite zajedno da ovo dinstate. Inače, pečurke će spustiti vodu, tako da ne morate da dodajete nikakvo ulje. Ja sam ovdje izdrobila ovaj tofu sir. Možete da ga izmiječite i sa viljuškom, znači ili sa rukama, kako vam bude lakše. Tako da ćete poslije ovo dodati ovdje u ovaj sir. Sada kada vam se propržio luk i pečurke, dodat ćete ovaj tofu sir. I zajedno ćete sve da izmiksate. Također ćete na kraju da stavite so, biber i malo kurkume ako želite. Znači ja ću staviti po mom ukusu, a vi prilagodite vašem. Sad ovo sve lagano promešajte. Dinstajte ovako zajedno jedno 5-6 minuta. Znači kada ste prodinstali ovu smesu, sada ćete dodati malo soli. Ja ću staviti jednu kašičicu soli. Stavit ću jedno pola kašičice bibera. I jako malo ove kurkume, samo da dobiju malo boju. Znači na vrh. Ovako ću da stavim. I ovo ću sad sve da promješam. Vi probajte da vidite da li je dovoljno slano i da li vam je dovoljno začinjeno, pa ako nije, vi možete dodati slobodno još nekih začina koje, ako nije dovoljno slano. Ja sam dodala još malo soli i bibera, pošto meni nije bilo dovoljno slano. Tako da ovo možete sad da ostavite da se malo ohladi sa strane. Dok se ovo bude hladilo, vi ćete ovdje da je u jednoj
ovako jednu tanjiru da pripremite tečnost sa kojoj ćete da premažete ove kore. Znači ja ću tu da stavim ovu kiselu vodu. Znači stavite kiselu vodu. Neću da vam sada kažem koliko, znači treba će nas igra jedna čaša otprilike. I sipat ćete ovde maslinovog ulja. I ovo će biti smesa sa kojom ćete vi da premazujete kore. Ako vam bude bilo potrebno više nego ovo što ste pripremili, samo ćete dodati još više kisele vode i još malo maslinovog ulja. Znači, kada ste pripremili ovu tečnost, treba će vam jedna tepsija. Evo ja sam pripremila ovu tepsiju u kojoj ću da pečem ovaj burek. Premazala sam je sa posnim margarinom. Vi možete da stavite i ulje ako želite, ako nemate posan margarin. Tako da ćete posle da ređate ovdje u ovoj tepsiji kore. Kada vam se fil ohladio, odnosno prohladio i kada ste sve napravili, možete da počnete da pakujete ovaj burek. Pre nego što krenete da ga pakujete, naravno da ćete da uključite rernu na 200 stepeni da se greje, tako da tamo dok vi budete ovo sve spakovali, ono će da bude ugrejeno. Pa eto, ovako krenut ćemo da stavljamo kore na dno ove tepsije. Ove moje kore su malo čudne, ali probat ćemo da ih prebacimo. Ja sam jedino ovakve kore uspela da nađem ovdje, ovakve hiljadine. Tako da iskoristit ćemo ono što smo našli. Znači, uđete da ceo ovu tepsiju ovako malo stavite sa strane ove kore. Da posle možete na kraju da zatvorite ovu pitu. Kada ste ovako napravili, sada ćete da stavite ovu tečnost preko kora. Strana. I onda ćemo da cepkamo ove, vidite, ovo se već nešto se pocepkalo, tako da je još lakše. I stavljat ćete ovako na stranu. I tako sve dok ne budete celu ovu prostor ovde prekrili sa korom. Kada ste ovako napravili, ove kore ovako iseckali na sitno, sada ćemo tu da stavimo ovaj fil. Gledajte da stavljate ovako malo sa strane. Sada ćemo da prelijemo s ovom tečnošću. I opet ćemo da stavljamo, ovako ćete da, isto kao što ste radili na prvoj, da cepkate kore. Kao gužvara. I tako sve radite dok ne budete potrošili kore i ovaj fil koji ste napravili za pitu. Kada ste istrošili sav fil, možete prebaciti ovako koru. Stavite malo tečnosti. Stavite i ostatak kora koji imate. Ovdje malo tečnosti. Ovo gledajte da stavite na malo drugačiji način, suprotno od ove prethodne. Isto stavite tečnost. Pošto ja ovdje nemam više tečnosti, ja ću da napravim još malo čisto da mogu da prelijem burek, a vi ako vam nije to potrebno, vi normalno nećete to da radite. Znači malo ću da pomešam.
I sada gledajte da ovo ovako malo učete ovde. Znači ove koje s kojom ste prelili. Ste stavljali, ćete da vršite ovako preko. I naravno polivajte ovako, lepo ih nekako poređajte i možete da stavite slobodno ove tečnosti da bi one mogle da ovako legnu. Da budu sve u ovoj tečnosti od maslinovog ulja i kisele vode. I kada sve ovo budete ovako popakovali, možete da stavite u rernu ako vam se ugrela, da pečete jedno od 30 do 45 minuta, ali ja ću vam reći na kraju, znači svaka rerna je drugačija, tako da možda ćete vi da pečete manje ili više u odnosu na mene. Znači, ali sigurno jedno 30-40 minuta će biti potrebno. Evo, burek se ispekao, ja sam ga pekao 45 minuta na 200 stepeni. On izgleda ovako. Ostavit ću ga da se malo prohladi, pa ću da ga prebacim na nešto da ga isečem. Evo ovako, ja sam ovu pitu prebacila ovako jednu plastičan poslužani da bi mi bilo lakše da presečem i da bi izgledao kao pravi burek, znači to ovako izgleda. Tako da ćemo evo sada da presečemo. Možete da sečete i nožem. Ja ću s ovim za picu. Evo to ovako izgleda, presek je veoma lep, lepo miriše, pretpostavljam da je i veoma ukusno. Ja ću ovu pitu da jedem sa domaćim sokom od paradajza, celera, šargarepe i peršuna. U nekom od sledećeg videa ću da vam pokažem kako da napravite sirovi paradajz sok bez ikakvog kuvanja. Tako da ovo je baš onako dobra kombinacija. I eto, ja se nadam da vam se svidio ovaj recept i ovaj video. Ako jeste, možete da lajkujete, da ostavite komentar, da se pretplatite na moj kanal i da vidite neke naredne veganske recepte. Tako da hvala vam što ste pogledali i vidimo se u nekom od narednih videa. Zdravo!